Gospođo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam novinar, Nenad Paunović. Došao sam da vas pitam kako vam je. Evo kako živim. Kako živite? Vodu, nemamo ni vodu, ni struju. Ni... Jel možemo prvo da uđemo unutra? Vi perete, ajde sredite ruke prvo. Dođite vi, deco, da se malo vidimo. Dođite da vidim... Kako se zovete? Ja se zovem... Kako se ti zoveš? Ismail. A ti, Maćo, pogledaj mi. Ismail se zove, Ismail. Ona se zove Mina. Zdravo, Maćo, čao. A ti kaži mi kao čao. Kako reče da se zoveš? Ismail. A ti? Ti? Marijeta. Ja se zovem Džemail. Da. Ona se zove Marijeta. Dođi ti. Čekaj još malo. Ćao. Kako se zoveš? Marijeta. Koliko imaš godina? 9. 9, a ti? 3. A ti, Maćo? 5. Ja ti... 7. Ko ide u školu od vas? Ja. Ona ide, ja. Gde ideš? U šop. Hm? Ide u žabavište, on možda u školu. A ti, jel ideš u školu? Hm? Ide, gde? Ne ide. Ćao, Mato. Ne si utišao, sad će da počne da ide u školu. A ti, Maćo? Ne idem. A zašto? Koliko imaš godina? 9. 9. Da. Pa treba već da ideš u školu. Ne znam. Hm? Ne znam. A ide li neko od vas u školu? Mm-mm. Niko? A ti hoćeš li da ideš u školu? Jel voliš školu? Amarski školu. To je lepo da ideš u školu, da učiš pesmice. Ti? Da ideš? U Bari Čiflike, a ona gde ide? Ona ne ide još, sad će da počne da ide u zabavište. U zabavište, jel se upisala? Mm-hmm. Ti si bre pametna devojčica, treba da ideš u školu. Gde se igrate? Tu? Ajde da idemo unutra. Ajde, povedite me unutra. Povedite me unutra. Mačkice, mačkice. Ja. Koliko vas ima tu?